Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Zoran Petrović. Ako odlučite da nam poklonite i mislite da to zaslužujemo, vaše vreme, pažnju i strpljenje u narednih 60 minuta gledat ćete emisiju Otvoreno televizije Golija. Večera smo u goste pozvali doktora Milorada Dramićanina, odbornika u opštinskom parlamentu Ivanjice, odbornika Demokratske stranke. Dobro večer, doktore, dobro nam došli u kuću domaćinsku Ivanjičku, za razliku iz nekih koji tvrde da ovo nije Ivanjička kuća, ali dobro došli i nadam se da ćemo imati zanimljivih tema za razgovor u narednih sat vremena. Dobro večer, bolje vas našao. Ja želim da pozdravim sve vaše gledalce i da svim našim sugrađanima koji slave ovu lepu slavu danas čestitam slavu i da je lepo i u zdravlju i veselju proslave. Jedno kratko pitanje na početku, bit će nam to šlagvord za neka pitanja tokom emisije. Jesi vi osjećate ovde u televiziji Golija kao u Ivanjičkoj kući ili u nekoj tuđoj kući? Moram da vam kažem da televizija Golija, ja znam da je sad vlasnik Melos, ali ja sam ovde bio dosta puta. Ne, nije vlasnik Melos, nego Zoran Jovanović. Zoran Jovanović, Melos nema nikakve veze sa televizijom. U redu. Znači, u televiziji Golija sam gostovao puno puta i kao lekar ovde sam održao dosta predavanja, jer to je i moj posao u domu zdravlja. Bavim se preventivom, ja sam epidemiolog. A i što se tiče politike, ja sam često bio gost. Bez obzira ko je bio vlast u Ivanjici, ja za televiziju Golija moram da kažem da su svi ljudi imali sličan ili podjednak tretman i mogli su da gostuju, a isto to mislim i za sve druge medije i za Radio Ivanjica koja nije bila u vlasništvu porodice Baković ili za Radio Javor. Znači, na ovim ivanjičkim medijima smo mi svi mogli, znači bez obzira na političku pripadnost, uvek da gostujemo i to je možda jedna retkost za celu Srbiju. Evo i u ovom trenutku ste na svim ivanjičkim medijima i ovu emisiju Bartonski audio, što bi se reklo, preuzimaju i Radio Javor i Ivanjički radio, tako da uživo idete, osim na televiziji Golija i na ova dva druga Ivanjička medija, koje mi zovemo, a to jeste udruženi mediji Ivanjice. Jedan od važnijih poslova, osim što ste lekar, osim što obavljate neke druge poslove, važan posao vam je posao odbornika u opštinskom parlamentu Ivanjice. Ajde vi me ispravite ako ja grešim. Meni pomalo Ivanjička skupština liči na skup jedna umlja. Pa ja se slažem. Mi smo u takvoj situaciji da imamo jednu skupštinu koja broji 37 odbornika, gde na jednoj strani imate vlast koju čine 35 odbornika i samo nas dvojica, znači jedan dečko, inženjer iz Srbija Šuma, i ja smo odbornici opozicije i ne glasamo za predloge vlasti, govorimo. I moram da vam kažem da, znate kako, kad idete u kampanju, vi se bavite i politikom i iznosite program, ali tu skupštinu ja sam uvek doživljavao kao mesto gde treba malo da zaboravimo na političku i stranačku pripadnost i da probamo da svi tamo zajedno rešavamo probleme građana Ivanjice. Ali, nažalost, naše skupštine izgledaju dosta onako monolitno. Ja sam često, gotovo na svim skupštinama, predlagao teme o kojima mi treba tamo da raspravljamo, da donosimo neke odluke koje bi bile korisne za građane Ivanjice, ali, nažalost, često se to nije dešavalo. Zašto na Ivanjičkoj skupštini gotovo da nema tema koje život znači za onog običnog, malog, pristojnog čoveka koji živi? Pa, meni stvarno nije jasno. Znate kako, kad smo išli u kampanju, sve stranke su davale neki program, da su obećavale ljudima razne stvari, bolji život, tako dalje. Naravno, najviše obećanja je dala Srpska napredna stranka i na osnovu tih obećanja je dobila i najviše odbornika i preuzela je tu odgovornost da vrši vlast. Međutim, vrlo brzo se na to zaboravi. Preuzela je i neke tuđe odbornike. Naravno, preuzela je i odbornike Nove Srbije. To bi se svuda u svetu nazvalo prekrajanje izborne volje. Apsolutno. Onda jedna velika grupa odbornika koja je išla pod imenom grupa građana Milomir Zorić, u izborima je kampanja odvijena, najviše su se sukobljavali, znači ta grupa građana Milomir Zorić i Srpska napredna stranka, da bi posle ostavke Milomira Zorića, uz objašnjenje da je u sukobu interesa, pošto je otišao u penziju,
gotovo svi njegovi odbornici su prešli, ja ne znam da li su učali, ali oni uredno glasaju, a jedna od njihovih odbornica je izabrana iz zamenika predsednika Skupštine, što govori da su oni svi u vlasti. Se osjećate vi kao, ajde, jedan od te minorne dvojice u odnosu na ostali broj odbornika, samo kao dekoracija u Skupštini koja daje privid neke demokratičnosti? Ja sve češće razmišljam da podnesem i ostavku na mesto odbornika. Znate kako, ako vi govorite nešto tamo, ako govorite prave stvari, ako tražite da se rešavaju problemi građana Ivanjice, ako to ne prođe tamo, onda je pomalo besmisleno. I sve Skupštine se svode na to što ja ili ovaj dečko koji je član ove Srbije iznesemo predloge. Jedan od mojih zahteva je bio da, pošto se Skupštine održavaju na svaka tri meseca, da je bilo normalno da predsednik opštine izađe i da nama odbornici podnese izveštaj o radu. Ja sam insistirao na nekoliko Skupština i on je na kraju to, gospodin Zoran Lazović je to i prihvatio i počeo da podnose izveštaje, ali ono što je zaprepastilo mene lično i mislim i mnoge građane opštine Ivanjica, posle njegovog izveštaja je zabranjena diskusija. Znači, vi ne možete da raspravljate o tom izveštaju. Pa se to svodi na jedan monolog od dva sata, koji je protiv statutaran i tako dalje, ali kao odbornik opozicije vi ništa po tom pitanju ne možete da kažete. Tako da ja ozbiljno razmišljam da i ne idem više u tu Skupštinu, da dam ostavku, ne mislim da prestanem da se bavim politikom, ja sam... Iz takvih razloga ostavke, doktore, daju časni ljudi. Zašto ostavke ne daju ljudi koji predvode jednu opštinu, a recimo baš pred odbornicima Skupštine iznose strašne neistine. I to im već postaje praksa. Evo je ulovljen gospodin Lazović da je nekoliko puta izrekao strašne neistine i strašne optužbe na račun drugih ljudi koji ne stoje, nepotkrepljene su dokazima, ali da li njemu pada na pamet da podnese ostavku? Pa ja mislim da bi za građane opštine Ivanjica bilo najbolje da svi odbornici tamo daju, pa i predsednik opštine da ostavku, da se uvedu neke privremene mere, da se raspišu neki novi izbori i da neka druga grupa ljudi dođe i da vrši vlast. Mislim da bi to bilo najkorisnije za cijelu opštinu. Verujte mi, jer jako malo, znate kako, ako imate budžet koji se kreće negde od 800 pa do milijardu dinara lokalno, i ako predsednik opštine kaže da je od vlade Republike Srbije dobio novac, pomoć u visini od 80 miliona evra, a narod ne može da vidi, mislim... Ajde se bavimo ovom matematikom, 80 miliona evra, to je otprilike 9,5 milijardi dinara. To je 10 budžeta naša. A budžet, ja mislim da je čak i manje od milijarde budžeta. Pa ne, on je projektovan na milijardu, a napuni se nebe oko 850. Ja o tome pričam o realno, možda se projektuje na 5 milijardi, nije problem. Znači, to je više od 10 budžeta opštinski. A imate, nemate sportski centar, nemate izgrađenu glavnu ulicu, nijedan put u naša sela koji je pod ingerencijom opštinske uprave nije dobar, svi su u očajnom stanju, imamo sreću da je dobar deo puteva pod ingerencijom Republičke direkcije za puteve, pa se oni održavaju i nekako nas to spašava, a inače, evo reću vam, put u Deviće je katastrofa. Stalno imamo obećanje da će to da se radi, ali verujte, još imamo godinu dana do nekih redovnih izbora više i nema vremena što radi. Put gore prema Bratljevu je loš, put u Kovilje, bukvalno to su makadamski pute i puni rupa, put u Erčke, put prema Beloj crkvi, put prema Brusniku, put prema Osonici koji je nekad davno asfaltiran i takođe u lošem stanju. Tako da mi možemo da kažemo da nijedan od tih puteva ne valja i da su ljudi jako nezadovoljni. Ono što opština radi je asfaltiranje onih malih putića gde građani daju svoj novac sa učešćem 1 prema 2 ili 1 prema 3, a znate ko daje? Tamo oni ljudi koji imaju pare. Oni, siromašni delovi opštine, koji nemaju taj novac, ne mogu nikad dobiti put. A vi pričate o 80 miliona evra. I sad šta mislite, otprilike, partijski šef Skole Lazovića, pardon, mislim, Skole Lazovića... Ne, on je Zoran Lazović. Nadimak je predsednik opštine Zoran Lazovića. Najavio je pre nekoliko dana na glavnom odboru čistku nesposobnih kadrova SNS-a. Po vašem mišljenju, da li bi Zoran Lazović, predsednik opštine Ivanjica, morao da se nađe na tom spisku, da ga njegovi prosto počiste zbog nesposobnosti? Prvo moram da vam kažem, koliko god ovde predsednik opštine ne ispunja obećanja i njegov šef još više obmanjuje i laže ovaj srpski narod, što je strašno. Drugo, on na neki način ovu Ivanjicu izbegava, on u Ivanjicu kao predsednik Srbije, kao premijer nikad nije došao,
on dođe do guče nekoliko puta, ali ovde kao, ne znam nije čega se on plaši, napravio je silne štete predsednik Republike Srbije građanima opštine Ivanjica, recimo da ne pričam o problemima sa Malinom gde je direktor krivac, da ne pričam o tome da nije pustio protivgradni sistem 2014. godine pa je grad uništio opštinu Ivanjica, pa sad ljudi idu u sudske sporove i probaju da nadoknade svoju štetu, da ne pričam da je recimo doveo IKEA-u, jednu veletrgovinsku kuću u Srbiju, da je dao 40 miliona evra, da je izmestio tamo onaj bubanj potok, naplatnu rampu, da je dao 10.000 za radno mesto, a ta IKEA direktna konkurencija Ivanjičkoj, je najveća Ivanjička firma, ima ti se bavi proizvodnjom namještaja, i to je direktan udar na Ivanjicu. Da ne pričamo o finansiranju i dovođenju turaka koji se bave konfekcijom, a u Ivanjici imate dosta firmi koji se bave konfekcijom. Znači, svi ti koje je on doveo, znači predsednik Republike Srbije u Srbiju, dobijaju stimulacije i mnoge te pogodnosti koje naše domaći privrednici ne mogu da dobiju i samim tim ona je neki način uništava i ono malo privrede koju mi imamo u Srbiji, a posebno, evo, to sam rekao, direktno se odnosi na drvnu industriju u Ivanjici i na konfekciju u Ivanjici. Znate kako, vi znate da je Vučić na svim televizijama, da je on stalno u kampanji, tako dalje. Ja tu priču da će on da smeni, on to stalno priča. Ja ne vjerujem da će on da smenjuje svoje, on je te kadrove postavio. Ostalo, ti ljudi bez Vučića, verujem da ne bi prošli cenzus u mnogim opštinama, pa ni u Ivanjici. Ja sam čuo jednu zanimljivu teoriju od nekih ljudi koji su bliski opoziciji, pa kažu ovako, ni slučajno nemoj da smenjuje Zorana Lazovića, on je najjači adut opozicije, odnosno njegova nesposobnost je najjači adut opozicije. Znate kako, hajde da budemo pošteni. Znači, građani koji su zadovoljni radom lokalne vlasti, kojima je napravljen put, koji su dobili posao za svoju decu, kojima je dobra cena maline, kojima je izgrađen sportski centar, pošteno je da glasaju Zorana Lazovića lokal vlasti. Svi oni koji su nezadovoljni. Ne treba da ga glasaju, pa nema nikakve logike da glasate nekog ko vas je obmanuo i koji ništa od onih obećanja nismo. Tako da je, ako su ljudi zadovoljni, glasajte. Dobro, sad kad govorimo o zadovoljstvu i nezadovoljstvu, može li se ono proceniti i po tome što je ovde u Ivanjici, bar je takav moj doživljaj iz razgovora sa ljudima, iz komunikacije koju imam ovde, da u Ivanjici vlada jedno stanje apatije? Pa ja mislim, znate kako, prvo mi tu pričamo... Kažu da se manje od 1% mladih ljudi koji odu na studije vraćaju u Ivanjicu. Manje od 1%. Mi imamo, znate kako, jedan od programa Srpske napredne stranke, baš što oni upotrebili jednu grubu reč, zaustavit ćemo egzodus mladih iz Ivanjice. Ne da nije zaustavljen egzodus, nego mi imamo činjenicu da se nama gotovo 100% svi mladi koji odu na studije, a i oni koji ne studiraju odlaze iz Ivanjice, i mi postavimo grad starih ljudi, grad staraca. Naša deca su išla u Beograd, pa izgleda da i taj Beograd nije više rešenje. Mi masovno imamo decu iz Ivanjice koji su po Emiratima, po Norveškoj, čak vidim sad je trend, idu i u Kinu, i to je jedna strašna stvar. I mi mislim da mi imamo ozbiljne probleme, pa da nađemo neke ozbiljne kadrove, jer evo, sad je bio izbor direktora Doma zdravlja u Ivanjici, tamo nas ima oko 38 lekara, samo je jedna doktorka pristala da bude kandidat. Niko drugi nije hteo da prihvati tu funkciju. Izbor direktora... Zbog tog silnog zadovoljstva, to sam inače, da niko živ neće konkurisati za direktorska mesta. Neće nigde, pa problem lokalne vlasti, oni ne mogu da nađu kadra. Ja mislim da Ivanjica ima još uvek i u Ivanjici dobrih ljudi. Ja znam mnoge odlične mlade školovane ljude koji se nalaze po ovim privatnim preduzećima, ali niko, evo pomenut ću gospodina Momčila Babića koji je jedan od vodećih menadžera u firmi Matis koji je izvanredan, ali ne pada mu na pamet da se bavi lokalnom politikom ili da bi preuzeo, jer je takva atmosfera da ljudi bukvalno ne žele tamo da izgube svoje autoriteti, jer je takav sistem u zemlji da ništa ne mogu da urade i onda ljudi neće time da se bave. I mi imamo stvarno ozbiljan problem. Znači, niti žele ljudi da uđu u upravne odbore, niti žele da budu direktori. I to je to. Kad pomenu ste onih 80 miliona evra koje je navodno država dala opštini Ivanjica, ajde malo da popričamo o nekim parama koje su tu, koje se vrte ovde u Ivanjici.
državni skandal je bio letos oko organizacije Nušićijade, najpoznatije kulturne manifestacije u ovom gradu, i čini mi se da je svojevremeno Skupština kao najviši organ, zakonodavni organ za opštinu Ivanjica, donela odluku da je Nušićijada partnerska manifestacija sa Kudesom, udruženjem građana. Zoran Lazović je to jednom jedinom sopstvenom, ličnom odlukom poništio i potro odluku Skupštine i rekao Kudes više nema veze sa organizacijom Nušićijade. Da li su vaše kolege odbornici reagovali na to što Zoran Lazović svojevoljnim stavom poništava jednu odluku donetu na Skupštini? Pa, vi ste potpuno u pravu. Ja sam bio odbornik i tada kada je Skupština opštine Ivanjica proglasila Nušićijadu za manifestaciju i kada je prihvatila program Kudesa, ja moram da kažem da su ti mladi ljudi predvođeni gospođom Verom Jovanović prvo napravili jednu anketu da je skupila negde 3-4 hiljade potpisa građana Ivanjice, da je došla na tadašnju Skupštinu. Mislim da je predsednik opštine bio gospodin Raco Ristić. Mi smo kao odbornici to usvojili, doneli neki finansijski plan, odvojili 2 miliona dinara, to je bila odluka da se počne sa tom manifestacijom, i ta manifestacija je doživjela pravi bum. Ona je bila nešto po čemu je Ivanjica mogla da se ponosi, bila je prepoznata u celoj Srbiji. Nemojte se uvrediti, mislim da se Srbija pomalo isprdala sa Ivanjicom ove godine. E, reću vam, i mislim da je to jedan od gafova koji je predsjednik opštine napravio, da je Ivanjica umjesto da bude hvaljena, prepoznata, mislim da smo bili meta sprdnje, znači medija po Srbiji, Zorana Kesića, da se ljudi smejali i tako dalje. Bilo je još nekih gafova koje je predsjednik opštine napravio, da smo se bukvalno obrukali na nivou Srbije, a bogami brukali smo se da su o nama pisali neki strani mediji i tako dalje. Šta da kažem za Nušićijadu? Nušićijada je jedna kulturna manifestacija prava, nije to guča, nije to ispijanje piva i igranje po stolovima, znači jedna manifestacija koja je protkana satirom, pa da vam kažem. I šta se desilo? Zoran Kesić je ovde na Malom Ivanjičkom trgu nešto rekao malo šaljivo protiv Vučića, a inače on to radi stalno na jednoj televiziji koja ima, kako se to kaže, frekvenciju nacionalnu, i nikom to gore ne smeta. Međutim, zasmetalo je to ovde lokalnu vlast, oni su uplašili reakcije šta će reći, i moram da vam kažem, znate kako, kad u Skupštini ja, kao odbornik ili moj kolega, pomerimo Vučića nešto u ovom smislu da je kriv za ovo i za ono, to kao da si im sipo, oni se strašno plaše. Vučića se plaše ti ljudi iz lokalne vlasti, ti njihovi odbornici, ne smete, čak predsednik Skupštine, koji je iz SPS-a, ma odmah mi oduzima reč, odmah prekida, odmah ne dozvoljava. Znači, oni se uplašili, a ne znaju, pa da je jedan Tito, koji je bio političar, koji je vladao Srbiju 40 godina, namerno nagovarao neke svoje DB-ovce da pričaju fazona njemu. Znači, oni se uplašili satire, humora i pretvorili Nušićijadu nešto u što ona nije, napravili su bespotrebni sukob, napravili su to da nam se smeje cela Srbija. Možda su me moji kriteriji... I sad, znate kako kažu, bila je posećena, znate kako, dovedite vi Cecu, Ražnjatović, Daru, Bubamaru, Karleušu, ne znam, oni će uvek da napune trg, ali nema... Ne znam da li ćete se složiti sa mojom ocenom, možda su moji kriteriji malo previsoki. Dobro. Ali ovogodišnja manifestacija više je ličila na vašarsko-saborski skup nego na dane satire i vica. Satire je nestalo, vica je nestalo, humora je nestalo. Na sreću mi smo imali tu proglašenu Nušićijadu, ja sam bio gore na Palipičkom grobu na ovom imanju gospodina Grubelje, gde sam uživao, gore je održana jedna vrhunska predstava o Ivi Loli Ribar, gde sam se ja sav ježio koliko je to bila dobra predstava. Gore je bio Lane Gutović koji je zasmejao ljude koji su gore bili, gore je bio Kesić, gore je bila ta prava Nušićijada. I ja se, ajde, ne znam da li da molim, ja često u Skupštini molim kad ne mogu argumenti odradim, mislim da treba ponovo Nušićijadi vratiti onaj pravi oblik, pravi sjaj. Mislim, te priče da su to uradili zbog finansija. Skupština je dala 4 miliona dinara. Ajde da pričamo o finansijama. Kada će konačno u Skupštini Ivanjice neko da podnese izveštaj koliko je koštala ovogodišnja Nušićijada i zašto su tačno date pare? Kažu
da je prošlogodišnja koštala oko 4,5 miliona dinara, a da je ovogodišnja koštala 7 miliona. 7,5, da. A da je navodno jedan od Lazovićevih razloga i argumenata kad je odlučio da amputira Kudes od organizacije Nušićijade, bio upravo taj, da opština treba da uštedi na parama koje oni rasipaju. Naravno, ja očekujem i taj izveštaj još uvek nismo dobili. Znate, umesto tog Kudesa, preko koji je bio nosilac Nušićijade, ali moram vam kaži, pa Kudes nije to radio samo, to radio sa opštinom, bez obzira ko je bio vlast, radio je sa Domom kulture, radio je sa turističkom organizacijom. Sad su je napravili neku drugu nevladinu organizaciju, vodi je sin jedne odbornice koja je tamo preko tog dečka ili preko te, ja ne znam ni kako se zove, mi kao odbornici ne znamo o čemu se radi. To valjda nije sukob interesa. Valjda to nije sukob interesa, tamo preko toga ide taj novac, očekujem da vidimo taj izveštaj i nadam se da ćemo imati prilike da diskutujemo, ali svi govore da se radi o cifri od 7,5 miliona dinara, pa znači sad ispada da je 7,5 miliona manje nego 4 miliona koliko je bilo u prethodnom sazivu. Koliko je sad uzeo pare? Pa stvarno ne znam. Dobro, aj kad pričamo o parama, to od 3,5 miliona za Nušićijadu bit će kap u moru prema troškovima koje će napraviti fantomski sportski centar koji nema ni jedan sportski objekat na gazdovanju u Ivanjici. Šta se tu događa, doktor? Evo da pričam malo o sportskom centru. Znači, oni su jasno rekli da to je bila druga ili treća tačka programa Srpske napredne stranke, da će napraviti moderan sportski centar u Ivanjici. Naravno, nema ni govora o pravljenju sporta. Čak smo imali situaciju, ja sam to gledao na ovoj televiziji, bio je gost direktor Matisa i predsednik fudbalskog kluba Javor, koji je lokalnoj samoupravi ponudio investiciju vrednu od 2 miliona evra, da na prostoru Jelića polju, gde je po urbanističkom planu predviđena izgradnja fudbalskog igrališta u jednom delu, da napravi fudbalski stadion i da je to lokalna samouprava odbila. Zamislite da neko ponudi 2 miliona, znate koliko se tu plati porez, koliko će tu ljudi da se zaposli. A odbijeno je zato što se predsednik opštine uplašio da će mu pasti rejting. Da ne objašnjam sad u detalje zbog čega bi mu pao rejting, i sam mene to ne zamislio. Drugo, pa nikad taj predlog nije došao na Skupštinu da mi kao odbornici o tome raspravljamo. Pa bi možda bismo i ubedili odborničku većinu da ipak prihvati to. Drugo, a onda sad se pojavljuje firma... Niste vi psihijatar, ali verovatno možete da pretpostavite dijagnozu neko ko odbije 2 miliona evra. Pa mislim stvarno, zamislite da je došao neki iz Emirata ili iz Turske, da je Erdogan postao nekog, pa ne da bi mu prihvatili, nego bi dali još jedno 50% sredstava bi mi našli iz Republike ili iz opštine budžeta, da pomognemo tom strancu koji je sirotinja, da napravi taj sportski centar. Međutim, mi smo to odbili. Jedna Guča, kažu da Guči sad ima 600 stanovnika ili 600 glasača, ima dobar otvoren bazen, a Ivanjica, koja ima idealne uslove, ima Reni Bunar, pored same reke Morave, da bi imali zdravu izvorsku pijaću vodu koja bi mogla koristiti izgradnju bazena, mi to ne možemo da napravimo. Ali smo na Skupštini odjednom izglasali, naravno ta većina, ne ja, ja sam im postavio pitanje kako je to moguće, čak i neki iz SPS-a i neki odbornici iz ove Zorićeve grupe su reagovali, pitali kako je moguće, osniva se javno preduzeće za sport sa zadatkom da upravlja sportskim objektima. Koliko je meni poznato, svi sportski objekti su ili u vlasništvu škola, ili fudbalskog kluba, ili ne znam šta, opština kao opština ne gazduje ni jednim jedinim sportskim objektom. Meni to nije jasno. Ideja je da se tamo neko zaposli od njihovih naprednjaka i oko zaposlenja. Moram da kažem, oni su obećali 1000 radnih mesta kada dođu da vlastuju. Naravno, toga nema ništa. Jedan deo ljudi se stvarno je zaposlio, ali prvi ljudi koji su se zaposlili su bili odbornici sa liste Srpske napredne stranke. Ja mislim da su oni došli do nekog broja 18. Nemojte, možda nisam baš u pravu da li je 17, 18. Znači, svi ti ljudi, to su bili mladi ljudi, nisu imali posao, došli su, shvatili su da će preko SNS-a da dobiju posao, bili odbornici, bili tamo na Dečijoj skupštini, a onda su dobijali poslove bez konkursa, bez ikakvog zakonskog reda i svi su zaposleni u javnim preduzećima opštinskim u Ivanjici. Ja ne znam, ja mislim da oni više ne mogu koga i da znam. Drugo, ja znam da su oni obećavali, ljudi, postoji nezadovoljstvo i kod same članova Srpske napredne stranke, jer su obećani poslovi za mnoge, oni to ne mogu više da urade, bukvalno nema mesta, nema gde da ih zaposle. Eto, to je stvarno
možemo u nekoj od sledećih emisija da bukvalno imena i prezimena kažemo ljudi koji su zaposleni. Razno razne obećanja, bilo je jedno koje sad zvuči čak i ne pomalo, brate, nego poprilično smešno o žičari od Jankovog kamena do Kopovnika. Ja sam to gledao preko ove televizije. Pa sam gledao ko je obećao? Predsednik opštine je obećao deci Ivanjičkoj koja su ga posjetila, ne znam koja je to grupa dece bila, da li su bili deca iz vrtića. Bog doslovce je rekao da će napraviti žičaru Jankov kamen Kopovnik. To sigurno ima 15-20 km, to bi možda jedna Švajcarska je napravila, ali mi što tiče Golije, znači sve aktivnosti, inače Golija je sjajna šansa za razvoj Ivanjice. I sve vlasti o njoj pričaju, ali bukvalno sa dolaskom, i sve su ponešto radile, donosile su planove, a sa ovom opštinskom garniturom sve je stalo, sve je zamrlo, planirani putevi za Goliju se ne rade, vidim, Raška je napravila odličan put prema Odvraćenici. Najveći deo Golije je pod ingerencijom. Najveći deo Golije je 70% teritorije pripada opštini Ivanjica, ali nažalost, čak i ta Odvraćenica koja je, gde se nešto i radi, mada moram da priznam, prosto sam ja sa Golije i znam odličnu celu planinu, ona je urbanistički upropaštena, tamo su neki visoki funkcioneri iz Beograda pravili vikendice, kako im je padalo na pamet i dosta tužno sve to izgleda i pravo da kažem, dosta sam uplašen za samu Goliju, umjesto, ona je sigurno najlepša planina u jugoistočnoj Evropi, ostalom ima oznaku par rezervat biosfere, znači jedina u ovom delu Evrope, i umjesto da to iskoristimo na dobrobit stanovnika Golije i dobrobit Ivanjice, mi tu ništa ne radimo, nego pričamo bajke u izgradnji žičare, a ne možemo da napravimo put do recimo Brusnika, koje je Podgolinsko selo, do Erčega, do Kovilja, do Vučaka i mnogih tih mesta koji su bukvalo sela na Goliji. Evo, više od pola emisije posvetili smo, doktore, u pričanju toga šta se sve ne radi u Ivanjici, ili šta se sve propustilo da se uradi, ili šta se sve tvrdoglavo odbilo da se uradi poput stadiona besplatnog 2 miliona evra i tako. Ajde pričamo malo o onome šta se radi. Šta se radi? Pa da vam kažem. Evo, trenutno ja mislim aktuelan ovaj most koji je bio planiran da bude završen negde do kraja avgusta, pa još prolongiran, a danas čuje vest da je preko sveže asfaltiranog mosta ponovo prokopan kanal, jer je neko zaboravio neku cev ili šta već i neće još biti otvoren. Prvo, ja nisam čovek... Crnjevački most. Nisam ni odbornik koji gleda sve crno i belo. Neću da kažem da ništa ne valja i da ništa ne moguće, znate kako, ako imate... Ako imate milijard dinara lokalnog budžeta i ako imate 80 miliona od Republike, pa mora nešto da se uradi. I ja na Skupštini znam često i da pohvalim nešto što je urađeno dobro, znam kad su popravljani neki lokalni putevi sa vojskom, mnogi su bili i tu, ima tu, znate, uvek možete da kritikujete. Ja sam rekao, odlično, to je dobro. Onda je izgrađen je dijalizni centar u Domu zdravlja. S tim što, moram da kažem, da je to u prethodnom sazivu, dok je predsednik bio gospodin Milomir Zorić, donet plan, budžetom su predviđena sredstva, ali... Mogao je gospodin Lazović i da bojkotuje to, nije napravio. I ja tu pozdravljam, znači to je dobra priča i sve pohvale za to. Pa i za taj Crnjevački most, znate kako, dobro je da se napravi bilo kad, ali je strašno da se 90 dana produži rok sa izgradnjom. To je most veoma važan, taj je most povezuje veliko naselje koje ima skoro 2000 stanovnika, tamo je velika osnovna škola i tako dalje. Tako da, moram da priznam da ja ne kažem da lokalna vlast i predsjednik želi da to namerno nešto uradi, ali očigledno se radi o nesnalaženju. Mnogo problema ima, znate, izvođači radova konkurišu pa nemaju tamo, pošalju dva radnika, pričalo se da je taj most, umjesto da rade sa ozbiljnim mašinama, da se tamo viđala ručna mešalica, ručna kolica i tri radnika celo leto, tako da je u tome ta neozbiljnost. I drugo... Jel vi vidite razliku u efektu za onog običnog čoveka, da li je neko nesposoban ili ima zlu nameru? Pa isto, naravno. Ja kažem, ja mislim da bi svaka vlast, pa i Zoran Lazović želeo
da uradi dosta i tako dalje. Ne mogu da shvati da neko sede tamo pa da neće. Ali očigledno se ne postoji iskustvo, ne postoji možda podrška iz Beograda, ne postoji možda... U krajnjem slučaju, on meni dosta deluje usamljen. Znate, ako se skupština tamo pretvori u njegov govor i neka moja pitanja, i to je cela skupština, a svi njegovi odbornici, koji su dobra neka deca tamo, dobri momci, devojke, imaju fakultetsko obrazovanje, ali ćute, sagnu glavu i glasaju. Znači, ja sam hteo da zaboravimo tamo na stranke, da diskutujemo, da donesemo, ja kažem, ajde ljudi, da donesemo jedan put taj plan izgradnje puteva, da oni ljudi u Brusniku i Devićima znaju kad će da dobiju put, da napravimo barem plan. Ili da kažemo, nikad bre, taj moj Vučak neće dobiti put, pa da ljudi kažu, ej, nikad nećemo dobiti put, pa ćemo da vidimo, se iselimo i mi negde prema Čačku i Beogradu i tako dalje. Znači, zašto? Ja ne znam čega se plaši. Taj plan bi dobro došao i za njih. Ne, ćuti se, predsednik opštine izobećava, od tih obećanja uglavnom nema ništa. Vreme u politici, ja se dugo u politici, vrlo brzo prolazi budžetske godine, vrlo prolaze, mi do nekih redovnih izbora imamo još jednu godinu, vi ako sad nemate planove, ako sad nemate projekte, ako već do marta niste našli izvođača radova za određene stvari, vi gubite celu godinu. Mislim da se radi, da, mislim da predsednik opštine nema baš, prvo se mislilo da on ima dobre saradnike, ja mislim da on ima, da je to dosta tako. Da su saradnici tamo i stručne službe poprilično loše, ne mislim na samu opštinsku upravu, da mislim da ta stara iskustva, tu nema problema. Može da se dogodi da i ti neiskusni saradnici okuse i moć krivičnog zakona, jer po svemu sudeći, a gospodin Stamatović je već podneo krivične prijave protiv ljudi koji su falsifikovali izveštaj i zapisnik sa Skupštine na njegovo traženje, isekli iz dokaznog diska na kojem je bio snimak Skupština, na kojem je on vređao gospodina Stamatovića, i ono što je najosnovnije, da li se meni čini ili je predsednik opštine Ivanjica počeo svesno i namerno da obmanjuje svoje odbornike, pogotovo u slučaju medija i finansiranja medija u Ivanjici. Finansiranje medija je tek poseban graf i poseban bruka naše lokalne samuprave. To za gospodina Stamatovića je istina, da je predsednik opštine rekao da je gospodin Stamatović običan kriminalac. To mu ne treba nikakva, mislim, snimci i šta ja znam, mislim, to će da posvedoče svi časni ljudi koji su to čuli, a ostalom videli smo i na ovoj televiziji isečak s toga. Ja lično sam mesto gospodina Stamatovića, ja bi to oprostio. Mislim da, čak sam pitao i predsednika opštine, zbog čega čoveče to kaže, za nešto, nemaš dok, rekao je, izletelo mi u žaru političke neke borbe i tako dalje. Čudo ne izleti izvinjenje. Mislim da bi, da ljudi ipak, da bi bilo u redu da se izvini čoveku, da nema razloga. Znate kako? Kao što bi gospodin Zoran Lazović trebalo da se izvini zato što je obmanuo odbornike svoje skupštine da je vlasnik televizije Golija televizija Melos, što je notorna neistina. E sad, finansiranje medija. Znate kako? Rekao sam u Ivanjici, nemamo mi mnogo medija. Dva, tri ta medija, ja sam nekad bio i vlast, nekad, uglavnom sam bio i opozicija u lokalnom parlamentu, ali ivanjički mediji su uglavnom korektno prenosili u direktnim prenosima ono što je dešao u Skupštini, bez nekih posebnih komentara. I onda sam smatrao, pošto opština je duža da finansira medije, informisanje građana, pa ova Golija ima program, ima svaki dan dnevnik, pravi informacije i gleda se. Ima tradiciju. Gleda se, pa u našim selima se gleda samo televizija Golija, oni imaju sad ove antene, ove RTS-ove, ne znam kako se to zove, taj sistem, ali gotovo u svakoj kući u našem selu se gleda Golija. Ja verujem da je i ovo dosta gledana emisija i još jednom želim da pozdravim sve gledalce televizije Golija. I ako ona se bavi informisanjem građana Ivanjice i na raspodeli sredstava dobije 0 dinara, zato što na ovoj televiziji i ovim drugim medijima može neko da kaže nešto, a da nije vlast i da malo kritikuje vlast, onda ova televizija se kažnjava, to je direktan pritisak na medije, time želi da se pošalje poruka se ova televizija ugasi. Ja mislim da je to stravična greška, da vlast treba prvo da neguje opoziciju. Ne može Vučić za svakog svog protivnika da priča da je kriminalac, da je lopov, da je ubica, da je ovakav, nakav. To je nedopustivo u celom svetu. A mediji, po meni, treba da budu korektiv vlasti. Da teraju i predsednika opštine, i predsednika države, opštinske službe, da rade bolje. To je cilj svima to.
A ne, ako mi sad govorimo nešto ovde protiv vlasti, ajde da ugasim ovu televiziju, bit će bolje. Neće biti bolje. Doktore, nešto me zanima. Da li je Iko prebrojao koliko je uopšte priloga o Ivanjici emitovano na recimo čačanskim medijima koji su najprozivaniji u opštini, jer eto, oni nisu ivanjički mediji, ali su dobili... Pazite, ja stvarno ne znam, ali evo nek me tuži taj gospodin. Poslanik Srpske napredne stranke iz Čačka, Ostoja Mijajlović, kaže da je dobro pozicioniran u Beogradu, je predsednik košarkaškog kluba Partizan, i kažu da on ima neke medije, da je televizija Lab njegovo vlasništvo, i oni lepo došli u Ivanjicu i dobili 500-600 hiljada dinara, to dobijaju od svih drugih opština u regionu, i oni lepo, znači to je stravičan sukob interesa da svoju političku, poslaničku moć koristite da zgrnete neke pare. Drugo, strašno je, po meni, ja sam uvek, bez obzira na, i kad je Demokratska stranka bila na vlasti, ja sam često znao da kritikujem vlast, jer sam smatrao, recimo, pitanje malina. Nikad mi nije palo na pamet da štitim tamo odluke nekog ministarstva poljoprivrede. Uvek sam bio na strani proizvođača malina iz Ivanjice, često sam ih predvodio, išli smo i kod pokojnog premijera Zorana Đinđića, i kod Zorana Živkovića, i kod Ivane Dulić-Marković, i uvek smo postizali nešto, ne možda onoliko koliko smo mi hteli, ali uvek, nikad se nismo vratili bez rezultata. Ali vi ovde... Da li bi Zoran Lazović imao petlju da sad ode kod Vučića i kaže, slušaj, predsedniče moje stranke, ne dam da mi zezate ljude koji žive od maline u Ivanjici, a takva je većina. Ne sme i oni to da urade. Što tiče malina, mi smo u Ivanjici doživjeli pravi debakl. Da vam kažem, u Ivanjici je Ivanjica najveći proizvođač najkvalitetnije maline na svetu, kao opština. Nije to Arilje. Arilje je prvo počelo, dobilo svoj zaštitni znak, ali glavna malina se proizvodi u Ivanjici, u našim brdima, i procjena je bila da je neka ukupna vrednost finansijska bila negde oko 30 miliona evra dobiti za naše građane i naše hladnjačare koji se bave proizvodnjom maline. I sad zamislite ako vi to sve uništite. Zamislite za grad, opštinu koja ima 30 stanovnika, vi odjednom uništite prihod od 30 miliona. To je upravo ova vlast uradila. Šta je bilo sa malinom? Mi smo, znate kako, kažu šta se mi tu petljamo kao opština ili kao vlast, to je tržišna utakmica, međutim daleko od toga da je to tržišno. Prvo, vi ste dozvolili uvoz u, kažu, hiperprodukcija. Kakva crna hiperprodukcija maline, kad se u Ivanjicu i Arilje uvozi, znači nije dovoljno ono što mi proizvodimo. Ja čak mislim da svi građani Srbije, kad bi proizvodili malinu, ne bi bilo hiperprodukcije, jer smo mi ipak mala zemlja. Pa našu celu poljoprivrednu proizvodnju jedna Moskva može da proguta, kažu, za 24 sata da potroši. Međutim, uveze se loša poljska malina, uveze se loša malina iz Republike Srpske, trula, pa se pomeša sa našom malinom, pa onda probaš da prevariš Nemce. Teško to ide. I onda dobijate to da niko neće da kupi malinu, da imate pad cene i tako dalje. Ja nemam ništa protiv, ja nisam taj koji kaže sad ćemo mi sve to. Nek se uvozi, u ovoj zemlji je dozvoljen uvoz svega, pa i maline. Ali je zabranjeno mešanje i lažiranje proizvoda. Vi ne možete da prodate ovo, da je ovo top, nego ovo je olovka, ono mora da ima svoje poreklo, svoju oznaku i da je tako. Znači, majstore, ti, neki tamo, ali to, nažalost, ne rade svi hladnjače, nego da rade oni koji su povezani sa Ministarstvom poljoprivrede, sa ovim našim novinarom, nesrećnim ovim Vučićevićem, kažu da je on isto jedan od većih izvoznika malina, nema to i hladnjač. Povezan je sa Vučićevićem, sa novinarima nije. Da, on nije novinar, da, rekao mu lepo, Đilas, ti nisi novinar, i ja mislim da on je jedna velika, i žao mi je, kad god se predstavi da ima ničeo, mene sve onako podiđu neki žmarci, jer je sramota. Inače, Ivanjičani svuda u svetu su priznati ljudi. Vratili smo se malo na medije. Evo, ponavljam da ova emisija ide paralelno u isto vreme uživo na televiziji Golija, na Ivanjičkom radiju i na radio Javoru. Ova tri medija koje mi nazivamo udruženi Ivanjički mediji su na jedan korak, i to možda na pola koraka, od toga da protiv ovake ivanjičke politike prema ivanjičkim medijima organizuju ozbiljne proteste u Ivanjici. Šta mislite, da li bi ljudi podržali te? Ja mislim da bi, ja mislim da Ivanjičani, mnogi Ivanjičani čekaju da neko organizuje protest. Mislim da mediji imaju i tekako ivanjički mediji razloga za taj protest, jer se stvarno zamislite vi kad taj novac sa ivanjičkog budžeta podelite
nekim firmama koje nisu iz Ivanjice, pa od tih para prima platu neko u Čačku, pa se porez plaća negde u Čačku, a ne ovde. To je stvarno nedopustivo i mislim da u Ivanjici protesti, ne samo zbog bede, nego i zbog svih ovih drugih, ljudi su jako nezadovoljni, verujte. Vrlo su vrlo nezadovoljni i moja poruka je da ne treba da se plaše ničega, da ne treba da veruju televiziji Pink, Happy, da imate samo lepe priče, hvalospeve jednog čoveka koji je ne znam šta, a da je priznat u svetu, da je u rangu sedam Merkel, a videli ste kakav rejting imamo u svetu sad na ovim događanjima u Parizu, gde smo stravično poneženi, gde je predsednik Srbije umesto da napusti takav spor, takav skup, gde ga ponižavaju kao predsednik Srbije, on je ostao tamo da sedi do kraja i da ponizi sve one naše mrtve vojnike, sve one naše mrtve Solunce i tako dalje. Znači, to je poruka i vidimo da u stvari mi nemamo neku podršku u tom svetu. Drugo, pogledajte ljudi kakvi su vam putevi, vidite kakva vam je cena maline kupine, da li možete prodavati krompir, pošto ste prodavali jabuke, da li vaša deca imaju posao, da li imaju kakvu šansu u ovom gradu, a onda glasajte ili... I ne treba čovek da pruži otpor i neki protest. Ja mislim da je u Srbiji najaktuelnije pitanje gde su vam deca. Pa, naravno, deca su nam na Viberima i Viberima, na Skype-ovima, po inostranstvu. Mnoga, nažalost, i ja imam neku sličnu situaciju, a i mnogi Ivanjčani, ja znam, tužna je to priča. Umesto da Ivanjica je jedno lepo mesto koja ima odlične uslove za neki lep život, samo malo bolju organizaciju, malo bolju vlast, moglo bi ovde lepo da se živi, ali ne možete da upropastite malinu, ne možete da upropastite. Pa mi još ni jednu jedinu sednicu nismo ovaj tačku imali problemi u funkcionisanju njemačke privrede. Pa ti naši privrednici očigledno imaju neke probleme, sam o nekim govorio, o toj nelojalnoj konkurenciji, što je znam. Nemamo klub privrednika, pa možda, zar nije logično da oni koji finansiraju uopšte, koji prave budžet, budu članovi veća, bez obzira kako, oni ljudi uglavnom mi nisu nešto politički orijentisani, da se malo pitaju šta da se ovo Ivanjici radi, da li nešto možemo da ih pomognemo ili ne možemo. Ne, ne. Kako to mi da zaposlimo 1000 ljudi? Da li ima neko nekakvu ideju? Najbolju ideju imaju upravo ti ljudi. Pa zamislite da ste vi to Matisu dali 10.000 evra za radno mesto, koliko bi zaposlili ljudi u Ivanjici? Ali neke ideje, doktore, složit ćete se, ne samo da ne doprinose dobrom imidžu, ako ništa drugo Ivanjice, nego doprinose da bude Ivanjica prednost sprdnje, ali više ne čak ni na samo državnom nivou, nego i na međunarodnom nivou. Jedna od takvih sumanutih odluka je recimo bila odluka da se ulica Zorana Đinđića briše iz imena ulica, a da se neka partizanska imena ponovo uvode. Zoran Đinđić je na neki način poreklom Ivanjičar. Njegov deda je poreklom iz Divlje Rijeke, koja se nalazi na granici opštine Ivanjice, Gornje Vrčegrada i Sjenice. I on, ja sam ga odlično poznavao, bio sam i njegov prijatelj, bio je gost u Ivanjici nekoliko puta. On je govorio da je Ivanjičanin i mnogo je uradio. Ja sam bio predsednik izvršnog odbora. Zoran Đinđić je dosta finansijski ovde pomogao u to vreme. I iz tih razloga, uostalom, i ubijen je na mestu premijera Srbije i dobio je ulicu. Zoran Đinđić nije ivanjička priča, Zoran Đinđić nije ni srpska priča, Zoran Đinđić je neko ko je priznat u celom svetu. I umesto da se ponosimo, kao što se ponosimo Dražom Mihajlovićem, bez obzira šta ko mislio, ali on je najpoznatiji Ivanjičanin koji je radio nešto što je radio, ne treba da ga se stidimo, treba da ga poštojemo i ima na sreću ovaj spomenik, ali zamislite... Ko je odgovoran zato što se zbog tog ukidanja ulice Ivanjica provlačila kroz blato u svetskim medijima, ne u... Predsednik opštine. Predsednik opštine je došao, rekao da se te ulice iz ovih onih razloga ukidaju, vraća nas ona stara partizanska imena. Ja nemam ništa protiv i neki od tih partizana i zaslužuju da je, kao što je bio Milinko Kušć, i ostane, ali ima ljudi koji su recimo zaklali Kaluđericu u manastiru i postoje knjige napisane o tome u manastiru u Klisuri, a škole nose njihovo ime ili ulice u Ivanjici, tako da je što je strašno. Bile su određene, zamislite Miloš Obrenović koji je osnovao Ivanjicu dekretom, koji je 1830. godine poslao tri austro-ugarska arhitekta koji su tad došli i on je bio seljak, ali je znao kako se pravi Srbija, napravio Ivanjicu urbanistički, rešio taj urbanistički deo ovog centra i dan danas takav postoji.
I on nema, recimo, ulicu ili nema, imamo mi velike junake, imamo pukovnika Purića koji je bio najveći junak koji je poginuo na Kajmakčalanu, da oni nemaju ulice, ali Zoran Đinđić, naravno da je to bila bruka, o tom problemu, ja mislim da je i vlada Republike Srbije, da su poslanici, da su skupština, da je, ja znam, Deutsche Welle, Slobodna Evropa, New York, pisali su o tome, i Ivanjici to apsolutno nije trebalo. Nikakve koristi mi nismo imali od toga. Ne znam zašto mi, doktor, u ovom trenutku prolazi kroz misli ona stara narodna, što je glava praznija, to je bezobraznija, ali možda se gledalci sete, ne znam, da mislim o tom. Šta je za vas rešenje? Lepo ste vi sve oslikali ovaj portret, poprilično siv i sumoran Ivanjice, ali šta je rešenje? Pa, znate šta, imate dva rešenja, ili da ljudi sagnu glavu, da ćute, da trpe, ili da na neki način pruže otpor, ili kroz te proteste. Ne mora oni da budu ne znam kakve bune i tako dalje, ali jednostavno ljudi treba pokažu svoje nezadovoljstvo, da dobro razmisle kad izađu na izbore. Jasno, kažu prijatelju, ne može više. Ne može više, tako. Da dobro razmisle kako glasaju, da ne slušaju više laži sa televizija i medija, nego da pogledaju kako žive, kakvi su im putevi, kakvi su im ulice, da li imaju sportski centar, da li imaju bazen i tako dalje. Pa vide kakve su im plate, kakve su im penzije. Zamislite, vi pričate o penzijama u Srbiji, dve godine povećat ćemo, a inače ste protivustavno opljačkali te penzionere, ali recimo 70% penzionera u Srbiji ima minimalne penzije i dobili su povećanje od 500 dinara. Ja znam, moja majka, jedna od tih, kaže, ej, dobila sam povećanje od 500 dinara. Kao, ne znam da je to šta. A ovamo su nam svakog dana po dinar dva poskupljuju gorivo i tako dalje, i tako dalje. Znači, to je takva pljačka građana putem akciza za gorivo i na neki drugi poreski zahvatanjima, da je to neizdrživo više. Ajde za kraj da vam postavim najteže pitanje. Ajde. Ne zbog toga što je retorički najteže, nego u ostalom shvatit ćete. Ja lično ne mogu da vas zamislim u toj ulozi, ali probajte vi da sebe zamislite u koži Zorana Lazovića. Šta biste uradili u ovom trenutku? Ja bih dao ostavku, sigurno. Ja bih dao ostavku, povukao se, znate kako, ja ne mislim o ljudima loše. Ja i o Zoranu Lazoviću, znam ja njega još iz gimnazijskih dana, ništa loše lično ne mislim, mi ne želimo ništa loše. Ali jednostavno nađete se u jednoj situaciji da imate jednu vlast u Republici koja vas guši, koja ne dozvoljava, pa znate kako, nije to sad izmišljotina Srpske napredne stranke. Vi druge, i Demokratska stranka, radili ste greške. Milošević je 1992. godine razvlastio opštine Ivanjica. Uzeo je pare, uzeo budžete, centralizovao sve u Beograd, javna preduzeća gurno u Beograd, i opštine su ostale samo se bave vodovodom, kanalizacijom i tako dalje. Pa vi imate sad u Ivanjici da republičke institucije, ne pitajući lokalnu vlast, recimo skidaju zdrave delove asfalta na nekim regionalnim putevima i troše po 100 miliona dinara, znači na opšte zgražavanje ljudi, a to će tek da se dešava pre izbore, a za te iste pare vi ne možete da uradite put za kojim ljudi žude 100 godina i čekaju neki put. To su strašne stvari. Drugo, takva je beogradizacija strašna da mi bukvalno ovde nemamo šanse. Svi porezi, pa mi ovde plaćamo struju, plaćamo telefon, plaćamo milion, svi porezi na to ne idu tamo gde je registrovana firma, a sve su registrovane u Beogradu. Pa zamislite kad mi od Srbije šuma, mi imamo 56.000 hektara najkvalitetnijih šuma u Srbiji, u Ivanjici. Mi nemamo jedan jedini dinar. A neko tamo vam odlučuje koji može da bude... I kažu inženjeri iz Srbija šuma da čistačice u centrali, u Beogradu, u Srbija šuma imaju veće plate od direktora našeg Ivanjice i od naših inženjera. Pa to je strašno. Drugo, evo ja sam lekar u zdravstvu. Pa nama su sve zabrali. Ja moram Ivanjice da kažem da ovo što mogu da se leče i što imaju određeni nivo zdravstva i zašto mogu da zahvale samo... dobroti mojih kolega i zdravstvenih radnika koji su dobri i što smo mi imali mesto pa se znamo, a inače zašto niko nije hteo da konkuriše i što još nisu u Nemačkoj i još, a mnogi, evo vi više nemamo mladih lekara, gledao sam pre neki dan, došle su devojke, doktorke iz Arilja, jer naše su otišli, odlaze za Nemačku, odlaze za Norvešku i sestre i lekari. Pa nama je zabranjeno da uradimo analizu. Mi imamo hitnu službu, stalno imamo ljudi koji imaju infarkt. Sad imamo moderne analize.
troponin test koji vam za 15 minuta pokaže da li neko, nije više EKG suverena metoda. Ali mi nemamo pravo da uradimo hormone, štitne žleze. Svaka druga žena ima problem. Mi nemamo pravo da zaposlimo lekara koji ide u zamen. Mi nemamo, pa mi imamo 10 ambulanti, 4 zdravstvene stanice i ambulante trenu, tamo ne postoje više lekari. Jedno deviće koje je ogromno područje, da ima 150 đaka u školi koje pokriva ostatnju brusnih deviće, posle odlaska doktorke penzije nema, ne može da ima lekara, jer nam to ne dozvoljava vlada Republike Srbije i Ministarstvo zdravlja. I onda, o čemu mi da pričam? U Ivanjici, ako čovjek dobije infarkt, on za stent može da sanja. Znaš kada će da dođe da mu se ugradi stent? U Beogradu, čovjek koji se razboli, on je pravo na operacijom stolu za pola sata. Mi smo stvarno, da. A kažem, nije ovo sad problem, nije to izmisla Srpska napredna stranka. To su radile sve one vlasti od Milošića i ovo. Međutim, Srpska napredna stranka je došla da popravi stanje u Srbiji, a ne da pogorša. Mislim, ja kao demokrata mogu da vam kažem, ona vlast demokratske stranke pravila strašne greške i trebala je da izgubi vlast. Ali oni koji dođu, morali su da budu bolji, isto kao i Ivanjici. Milomir Zorić je bio 30. godina u vlasti, što predsednik, što predsednik, i bilo je vreme da izgubi vlast. Poznajete vi nekog kome je danas bolje nego pre 6 godina? Ne, ja mislim da je svima gore. Doktore, hvala lepo. Hvala i vam. Ovo će, dok postoji, ostati slobodna televizija na kojoj će svako moći da kaže svoje mišljenje i zato vam ja unapred poručujem, ovo je prvi put da smo nas dvojice razgovarali, ali držite se dobro kad dođete na vlast. Pa, dobro, ja bih stvarno voleo da ovde dođu i predstavnici vlasti, dođu da nalazi sve da sa mnom, mi se godinama znamo da pričamo ovako, možda on ima neke druge argumente, možda bih rekao da ja nešto nisam u pravu, ali toga evo, nema isto kao, znate kako, svi oni kopiraju Vučića. Evo, pošto Vučić nikad ne sme da sedne s nikim, on ne sme da sedne sa Vukom Jeremićem. Gospodin Zoran Lazović pristao na televizijski duel sa gospodinom Stanatovićem. Odlično, sa vama organizovat ćemo to. Pa, daj Bož, ja bih volio. Hvala što ste nam posvetili vaše vreme, a vama, poštovani gledalci, zahvaljujemo na tome što ste 60 minuta bili sa televizijom Golija i emisijom Otvoreno. Prijatno večer.